Ziua, e ca se pitate na čemu sam sad ja, ja sam na Horvard, ako mi ne verujete, evo da dokaz. Sve, naravno, to, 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 vidiš šta se sve dešava. Vidite, ja sam na Horvardu i, evo, pa pozdrav. Ne znam kako da vam pokažem, ovako. To je moj hoverboard. Tata i mama su mi ga kupili od tatinog drugara i maminog drugara koji se zove Savija. Veliki pozdrav za njega. I da, mislim... Zašto? Jako sam presrećna što sam dobila hoverboard. To je bio moj najveći san. Mnogo mi je žao zato što je mama poklonila dva para roleri mojih koje ja znam od rođenja da vozim od četiri, stanite, od dve, tri godine. Ja sam u dve, tri godine stala na rolere i imala sam one plastične, znate, one plastične ali svetleće i mene su tata i mama stavljali su na penjalici. Tata je sedao na klupi, a mama na penjalici. I meni je mama govorila dođi, dođi, dođi i nije me držala. I ja samo hodam onako, znate, kao bijavica mala i eto do moje sada devet punim. Do moje devete godine, eto ja znam sad perfektno da vozim rolere, ja sam rođena za ovako čudne stvari, naravno ne znam da vozim C3-ku, slušajte, ne znam da vozim C3-ku, to mi je hoverboard sa držkom ako ne znate, ne znam da vozim njega, ali sada kad bi stala na njega odmah bi znala da ga vozim, zato što sam ja toliko... Luda da bi isprobala sve lude stvari i da pojedem buba švabe one koje su žive. Ali nećemo sad pričati o tim, o tome. Samo sam ovaj video htjela da vam snimim da bi malo pričala o mom hoverboardu i da bi vam govorila nešto i tako zanimljivi da bude. Ali ako vam nije zanimljiv, ne znam šta da vam kažem. Ovako. Moj hoverboard je star jedno 20 možda godina, ali vidite, ja sam ga dobila nov, u novog u kutiji, sad sam malo lagla zato što ne mogu, očigledno. Dobila sam ga novog u kutiji, ja sam ga toliko oštetila da vi ne možete da verujete, čak sam i gumu nekako, i gumu sam pocepala nekako, ali može da se vozi, nije ništa strašno. I ovaj video vam snimam da bi kupili hoverboard, ali mnogo skup kod nas. Sad je donao to iz Švedske, u Švedskoj i nije skupa, a i jeste. 170 eura, a kod nas vam ima po 36.000, 26.000, 56.000, 58 i tako. Skuplje su cene, a kad vam je nova godina, imate na Adi da isprobate onako hoverboard, da probate da vozite. I Ušću isto tako ima prodavnica sa hoverboardom i može onaj samo koji ima 18 godina, zato što ako mu se nešto desi, oni su krivi tamo, oni što im daju da probaju. Ali meni je lako baš da vozim hoverboard, zato što ja prvi put kad sam stala na njega znala sam da ga vozim, zato što sam ja za tako lude neke stvari sam odlična, a ovako koji su baš laki, ne znam ih, mislim, mogu da ih naučim, ali jako, jako teško, ovako je prosto. Tako rolere,
I one su onako i proste i nisu. Roler prvi put kad sam znala, ja sam onako hodala u njima, znate, na početničkoj strani. Hodala sam, ovako sam hodala u njima. A kad sam napunila 3 godine, ja sam ih odlično vozila. Vi ne možete da verujete koliko sam ih ja dobro vozila, da je to bilo savršenstvo. I da, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste, lajkujte ga, šerujte ga i komentarišite ga, pa se vidimo u sljedećem videu. Ćao!